Fjodor Dostojevski bio je veliki ruski književnik, poznat je kao jedan od prvih predstavnika psihološkog realizma u evropskoj književnosti. I njegovi, znamo, poznati romani Zločin i kazna, Braća Karamazovo, ali ima jako puno dobrih izreka i zaključaka koje je on kazao. Dve koje želim sada da čujemo. Prva je: lepota je misteriozna, ali i užasna. Božansko i đavolsko se tu bore, a proprište borbe je ljudsko srce. I druga: voleti znači moći drugog čoveka videti onakav kakvim ga je Bog stvorio. Kada su iz jedne knjige sam našao ovaj citat koji kaže: kada su prestali da priznaju božansko, ljudi su prestali da poštuju i ljudsko. Istina, čast, poštenje, poverenje, saosećanje nestali su sa zemlje. Bezdušna gramzivost, zaokupljenost ambicijom doveli su do sveopšteg nepoverenja u ljudskom dostojanstvu. Pojam o dužnosti i obavezama jakog prema slabome, o ljudskom dostojanstvu i ljudskim pravima, potisnuto je u stranu kao zanesenjaštvo i besmislica. Obični ljudi smatrani su za teglećom stokom, oruđem i odskočnom daskom za ambiciozne, za bogatstvom i moći, lagodnošću, ugađanjem svojim sklonostima težilo se kao za najvišim dobrom. Fizička degeneracija, duševna otupljenost, duhovno mrtvilo bili su obeležje tog doba, a ja možemo reći i ovog doba u kome se mi danas nalazimo. Problem nastavlja jedan drugi pisac, nastaje što se tako stvoreno ekonomsko bogatstvo ne troši samo za potrebe i luksuz te ekonomske elite, već i za političke promene u svetu, što je još opasnije za promenu svesti ovoga sveta. Iz programa koje finansiraju razne fondacije, pravo na abortus, pravo na eutanziju, mi vidimo da su to programi koji su u osnovi protiv života. Iz čitavog seta ljudskih prava koje one promovišu, vidimo, oni rastaču porodicu, relativizuju hrišćanske vrednosti i sa tendencijom da se hrišćanstvo, i to u veku kada smo obeležili jubilej Milanskog edikta, kada je hrišćanstvo ozakonjeno i legalizovano, sada kroz obratan proces protera na margine društva, a odatle u katakombe. To jest, iza svih aktivnosti ovih fondacija krije se, hteli mi to da znamo ili ne, ili da prihvatimo, krije se rat protiv bogočoveka i njegove crkve. Kako je to počelo? Čitamo u knjizi proroka Isaije u 14. glavi, znamo te stihove, hajdete da se podsjetimo. 12. i 13. i 14. stih kaže: kako pade s neba zvezde, zvezdo Danice, kćeri Zorina, kako se obori na zemlju koji si gazio narode, a govorio si u srcu svome, izaći ću na nebo, više zvezda Božih, podignuću se na presto svoj i sešću na goru zbornoj, na strani severnoj, izaći ću visine nad oblake, izjednačit ću se sa višnjim. S kim, dakle, želi da se Sotona izjednači? Želi da se izjednači sa Bogom. Ovde, dakle, saznajemo nešto više o tom prvom grehu koji je nastao u svemiru i, dakle, greh koji je, verujemo da je prouzrokao sve druge probleme u svemiru i sve probleme do današnjega dana koje imamo. U Otkrivenju isto Jovana čitamo, poslednja knjiga u Bibliji, 12. glava, 7. stih, i ovde kaže da je nastao šta? Rat na nebu. Mihajlo i anđeli njegovi udariše naždahu i bise aždahe i anđeli njezini. I Mihajlo, verujemo da je u Biblije predstavlja i znamo da predstavlja Isusa Hrista.
I 8. stih, i ne nadvladaše i više im se ne nađe mesta na nebu. Kome se to nije našlo, dakle, mesto na nebu? Aždahi i anđelima njezinim. Stih 9 dalje kaže, izbačen bi Aždaha velika, stara zmija koja se zove đavo i Sotona, koja vara sav vasioni svet, zbačen bi na zemlju, a anđeli njezini zbačeni beše sa njom. 12. stih dalje kaže, zato veselite se nebesa i vi koji živite na njima. Dakle, vidimo da iz ovog teksta da postoje i druge planete gde žive stvorenja Božja. E sada, dalje znamo da kaže teško onima koji žive na zemlji. I to nas automatski uvodi u prvu knjigu Mojsijevu i znamo da je Sotona došao na ovu zemlju i probao da i napravio taj dramatičan događaj. Ali kaže, možemo čitati u trećoj glavi nekoliko tih stihova koji kaže, ali zmija beše kakva? Lukava mimo svih zveri poljske koje stvori Gospod Bog. I znamo da je zmija pitala Evu da li je istina da je Bog rekao da se ne jede sa ovog drveta. Zašto uzimam ova dva primjera? Jako je važno da danas u našem životu i kroz sav dalji period posle Eve znamo da je ona verovala i mislila da će njen prvi sin da bude taj koji će stati zmiji na glavu, koji će spasti. Međutim, shvatamo da ovde je veliki neprijatelj čovečanstva i Boga je Satana. To je zaista važno danas da razumemo, zato što danas mnogo puta pokušavamo da kažem tako, da budemo pametni, da budemo mudri, da znamo, da razumemo, ali u stvari vidimo koliko je Sotona prefigan i koliko ne mari da udari na Božji narod, jer je udario i na samoga Boga. Shvatamo da kada smo dođemo u situaciji, u toj bezizlaznoj situaciji, a imali smo mogućnosti da primetimo da možemo biti prevareni, kako onda reagujemo? U stvari, možda bi mogli da se složimo sa vladikom Nikolajem koji kaže, ceo moj život je jedan obračun između mene i mene. Između mene kakav jesam i mene kakvog me Bog hoće. Da li je to moj slučaj? Da li je to vaš slučaj? Jedno pismo koje sestra White poslala 1905. nećete verovati na jučerašnji dan, 30. oktobar, kaže, Sotona nije mrtav, niti oduzet, on postepeno priprema umove ljudi da budu prožeti njegovim duhom, da bi radili zajedno sa njim protiv onih koji nose odgovornosti u Božjem delu. Za ove poslednje dane, njegove poslednji podvizi u budućnosti biće izvedeni sa više sile nego ikada ranije. On je mnogo toga naučio i služio se mnogim naučnim prevarama kako bi poništio uticaj dela koje se obavlja pod nadzorom onoga koji je došao na ostrvo Patmos da bi poučio Jovana i da mu uputstva da ih pošalje crkvama. Svaki genijalan izum biće iskorišćen, svaka mogući metod biće zloupotrebljen da bi se ljudi naveli da žive u laži, da se istina ne bi uzdigla kao što je Bog planirao da se uzdigne. Dok on priprema jedan narod, ispunjen Svetim Duhom, da stoji uz načela čvrsto kao stena, ima oni koji nisu poznavali svoja srca pred Bogom, i koji neće da hodaju pravo.
Oni kriju svoje prave namere i ostaju u društvu palog anđela koji voli i čini laž. Neprijatelj svojim duhom ispunjava ljude koje može da upotrebi kako bi prevario one koji su delimično u mraku. Stanite i čudite se, vapite i vičite. Pijani su, ali ne od vina, posrću, ali ne od silovita pića, jer Gospod izlio na vas duh tvrdoglavog sna i zatvorio vam je oči, oslepio proroke i vidioce glavare vaše. U Isaiji čitamo 29, 9 i 10. Duhovno pijanstvo obuzelo je mnoge koji smatraju da su narod koji će biti uzvišen. Njihova vera je baš takva kao što je i predstavljanje u ovim stihovima. Pad njenim uticajem, oni ne mogu da hodaju pravo. Bave se naučnim prevarama, tako da i oni koji su mogli i koji bi trebali da budu od koristi, zahvaljujući jasnom duhovnom vidu, i sami bivaju prevareni, te podržavaju delo zloga. Ishod događaja u ovim posljednjim danima uskoro će biti odlučan. Kada se to spiritističke prevare budu razotkrivene, kao što zaista jesu, tajno delovanje zlih duhova, oni koji su imali udela u njima, izgledaće kao da su izgubili razum. Pismo poslato 30. oktobra braći Danielsu. Ako idemo dalje, mi znamo danas i jako puno ljudi, kao i od naših praroditelja, koji su želeli da znaju mnogo toga, između ostalog, želeli su da znaju kada će Isus da dođe. Ja bih vas pozvao da kod svojih kuća proučavate Bibliju, da čitate i Luku 21. glavu i Matej 24. glavu, i da sada ćemo neke stihove samo spomenuti ovde. Vi znate taj događaj na Maslinskoj gori kada su učenici bili sa svojim učiteljem i onda su im postavili to pitanje: kaži nam kada će i kakvi su znaci tvoga dolaska. Interesantno je da i u Mateju i u Lukinom evanđelju Isus počinje i kaže: čuvajte se da vas ko ne prevari. Isus nije dao odgovor kada tačno. I to je ono što je u stvari mnogo puta ostalo, da ljudi sve ovo što je napisano, sve ono što je Isus rekao svojim učenicima preskoče, da to ignorišu, a da se samo uhvate za ono što oni hoće. Prolazio sam prošlog meseca sam bio u Kragujevcu i prolazim na pijaci i jedan čovek sedi i priča šta sve u Bibliji piše. I ja sam tad prvi put čuo da u Bibliji piše da će atomskim oružjem da nestane sve, da će ovo, da će ono. Ja pitam gospodina, reko, odakle vama ta ideja, gde ste vi to pročitali, da li možete da mi kažete? Ja, evo, verovali ili ne, reko, preko 40 godina čitam Bibliju, ja takve tekstove nisam našao. Ne, gospodine, piše, a vi uzmite pa to bolje čitajte. Tako mi je odgovorio. Ljudi danas svašta pokušavaju i svašta pišu i svašta žele da dokažu. Međutim, ono što je ovde važno da razumemo jeste da se mi čuvamo od onih da nas niko ne prevari. I dakle, kaže, ne idite sa njima. I onda znamo da ovde se navodi da će biti ratova, da će biti gladi. Sve ovo u današnjem trenutku u kome mi živimo se ispunilo. Je li tako? Šta se nije ispunilo? Ratovi, koliko bilo je dva velika, ali koliko drugih ratovi. Zemlja se tresla, trese se i danas. Juče smo baš čuli u Turskoj. Ali Isus je ovde rekao nešto što je jako važno.
ovo što smo čuli u pesmi, a dan tom o času niko ne zna, ni anđeli nebeski do Otac moj. Nemojte time da se opterećujete. Ono što vi trebate da radite, a to je, ali se čuvajte da, samo sekund, ovde dalje govori da će se tada mnogi u Mateju 24. glavi, kaže i tada će se mnogi sablazniti i drug druga izdaće, omrznuće drug na druga. I ulazimo u jednu sferu, kaže da i što će se bezakonju množiti, ohladit će ljubav mnogi, ali koji pretrpe do kraja, blago njemu. Dakle, uvodi nas, Isus uvodi svoje učenika i nama danas kaže, probajte da obratite pažnju na nešto što je mnogo važnije. Da obratite pažnju jedan na drugoga. Da obratite pažnju na vaš život. Ja se sećam, 1985. godine, dolazi jedan brat iz Amerike i propoveda iz svog džepa, vadi Social Security i kaže svima nama, evo vidite, ovo je Žik Zverin. I mi smo svi tako gledali, da li je to moguće, divili smo se, ja dečko. I nisam ni verovao da ću toliki broj ljudi da odvedem u Social Security da dobije Žik Zverin. Reći vam drugo iskustvo, moja baka i te divne, divne, verne sestre iz Kragujevca, brat Lune ih poznaje sve, sestra Minja, oni su verovali da mi nećemo preći ni jedan sat u 2000. godini. I tome su tako verovali. Jako cenim veru kod ljudi i ova pesma kaže doći će, zaista će doći. Međutim, sa takvim stavom znam da su mnogi napustili crkvu, jer su, to im je bilo pretežnije, da li će zaista doći tada i tada. Mnogi su napustili crkvu, mnogi su probali da to dokazuju. Međutim, ovde Isus pokušava da skrene i skreće nama pažnju da se tim stvarima ne bavimo, jer će se život ići dalje. I u tom danu i času mi ne znamo. Ono što mi znamo i ono što je Isus pozvao svoje učenike i poziva nas dalje danas, da se bavimo čime? Da se bavimo sobom. Da se bavimo sobom. Da se bavimo odnosom jedni sa drugim. I da se bavimo odnosu naš, mojim, sa Bogom. Kaže, nebo i zemlja proći će, a reči moje neće proći, ali, kaže, čuvajte se kako vaša srca ne otežaju žderanjem, pijanstvu, brigama ovoga sveta i da vam ovaj dan ne dođe iznenad. Baveći se svim ovim drugim stvarima, slušajući sve ove druge stvari, ko je u pravu, kako je, da li je, mi gubimo potencijal, odnosno gubimo vreme da se ne obraćamo sebi. I onda prelazimo u isto vreme, želimo da dokažemo da će Isus jako brzo doći, odnosno da će to biti ove godine ili iduće godine ili ovaj mesec, a u stvari, reći vam, u ponedeljak me zove jedan prijatelj i kaže da tog popodneva njegova kazan je legla da spava i nije se probudila. Reći ću vam šta će biti posle 3. oktobra, biće 4. oktobar, novembar. Da li ću ja biti 4. novembra? Ova prijateljica za dva dana od ponedeljka je više nije bilo. Otišla je počinak.
To je ono što u stvari Bog želi, da se, zašto govorimo ovo, da se bavimo sa ovom. Jer mi se bavimo brigama, mi se bavimo mnogim stvarima koje nama ne pomažu u napredovanju u našem duhovnom životu. Evo ga, Pavle nam kaže u 2. Timoteju poslanica, ali ovo znajte da će u posljednje dane nastati vremena teška. Teška su bila i bit će i za nas, ali jer kakvi će ljudi postati? Jer će ljudi postati samoživi, srebroljupci, hvališe, ponositi, hulinci, nepokorni roditeljima, neblagodarni, nepravedni, neljubavni, neprimenljivi, opadači, nedužnici, besni, nedobroljubivi, izdajnici, nagli, naduveni, koji više mare za slasti nego za Boga, koji imaju običaj pobožnosti, a sile se njene, šta? I kaže, ovakvi se kloni. Zašto da se bavimo? Mi danas jako malo imamo propovedi ljudi koji govore da trebamo da se bavimo sa našim životom i da se bavimo sa našim životom, kakav je naš život u odnosu na druge i u odnosu na Boga. Kaže jedna izreka, nije problem u tome što nekad malo znamo o veri, problem je u tome što tako malo živimo od onoga što znamo. Zato vas pozivam i moja želja da vas ohrabrim i da se ohrabrimo danas, da ono što će biti, bit će. Sve je u Božjim rukama. Ono što je važno, kakav sam ja danas. Zato što za danas možemo da govorimo. Za sutra možemo da se nadamo. Jakov kaže u 4. glavi, od 7 do 11, pokorite se dakle Bogu, protivite se đavolu i pobeći će od vas. Ne možemo se izgovarati s time što, eto, đavo je tu i sad sve je rešeno zato što đavo utiče i mi ne možemo da se odbranimo. Evo ga nama odgovor. Pokorite se, dakle, Bogu, protivite se đavolu i pobeći će od vas. Približite se Bogu, on će se približiti vama. Očistite ruke grešnici, popravite srca svoja i nepostojani. Ponizite se pred Gospodom i podignuće vas. I ne opadajte jedan drugog, braćo, jer ko opada brata ili osuđuje brata svog, opada zakon, osuđuje zakon, a ako zakon osuđuješ, nisi tvorac zakona, nego sudija. Koliko puta dnevno donesemo zaključak za ono što nam se ne sviđa i osudimo? Razmišljajmo o ovim stvarima. Jer Petar u 1. Petrovoj 4, od 7 do 11 kaže, a svemu se kraj približi. Budite dakle mudri, trezni i budite u molitvama. A pre svega imajte neprestanu ljubav među sobom, jer ljubav pokriva mnoštvo greha. Budite gostoljubivi među sobom, bez mrmljanja, i služite se među sobom svakim darom koji je primio, svaki koji je primio, kao dobri pristavi različite blagodati Božje. Ako ko govori, neka govori kao riječ Božje, ako ko služi, neka služi kao po pomoć koju Bog daje, da se u svačemu slavi Bog kroz Isusa Hrista, kome je slava i država va vek veka. Amin. I onda dolazimo do ohrabrenja danas. Jovan u 14. glavi od 1. stiha kaže, da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene verujte. I on kaže, mnogi su stanovi u kući oca mojega, da nije tako, kazao bih vam, idem da vam pripravim mesto. I kad otidem i pripravim vam mesto, opet ću doći da vas uzmem k sebi. Sad šta radimo dok čekamo da naš spasitelj dođe? I kuda ja idem, kaže Isus, znate i put znate. Reče mu Toma, Gospode, znamo kuda ideš. Kako možemo put znati? Mi smo to proučavali. Isus mu reče, ja sam put
istina i život. I niko neće doći k ocu do kroz me. I kada biste mene znali, onda biste znali oca mojega. I ostale poznajte ga i vidjeste ga. I onda danas smo to proučavali. Filip šta kaže? Pokaži nam oca. Za mene je ovdje jedna interesantna reč. Isus im reče, toliko sam s vama vremena, a nisi me poznao. Ne želim, želim samo da se osvrnem. Možda sam pola veka sa Gospodom, ali nisam prepoznao ovu stvar. Možda sam se svih 50 godina bavio nečim sasvim nevažnim. Toliko dugo sam sa vama, ve me niste poznali. Da li zaista poznajemo našeg Spasitelja? Zar ne vjeruješ da sam ja u ocu i otac u mene? Reči koje vam ja govorim, ne govorim od sebe, nego otac koji stoji u meni i tvori dela. Ovo su reči i ovo proučavanje je dakle povjereno i dato nama danas. I želim još nekoliko stihova danas da se ohrabrimo. Radujmo se, kaže u Filipljanima 4, od 4 do 9, radujte se svagda u Gospodu i opet velim radujte se. Krotost vaša da bude poznata svim ljudima. Gospod je blizu i doći će. Ne brinite se ni za što, nego u svemu molitvom, moljenjem, sa zahvaljivanjem, da se javljaju Bogu iskanja vaša. I mir Boži koje prevazilazi svaki um, da sačuva vaša srca i misli vaše u Gospodu. I evo saveta zaista čime treba da se bavimo svakoga dana. A dalje, braćo moje, što je god istinito, što je god pošteno, što je god pravedno, što je god prečisto, to što je god preljubazno, što je god slavno, i još ako ima koja dobrodetelj, i ako ima koja pohvala, o tome mislite. Što naučiste i primiste i čuste i videste u meni, ono činite i Bog mira bit će sa vama. Želim da se ohrabrimo. Želim da razmišljamo, da razmišlja svako o svome životu, o tome kako se pripremamo za njegov dolazak. Meni je još jedna slika koju želim da vas ostavim danas, a to je slika iz Novog Zaveta, iz zadnje knjige, Otkrivenja 21. glave. Vi znate te stihove prve. I videh nebo novo i zemlju novu, jer prvo nebo i prva zemlja prođoše i mora više neba. Moja želja da zaista budemo u tom, u toj grupi Božjeg naroda koja će biti na ovoj zemlji, podići svoju glavu, svoje oči i gledati u nebo i vidjeti tu novu zemlju. Da bi tamo stigli, čuli smo u Filipljanima, čuli smo savete, nemojte da budete iznenađeni, ne dajte se iznenaditi. Šta radite? Pripremajte se. Budite jedan drugome brat i budite deca Božja, volite i ljubite Isusa i u Božjoj reči, uz moljenje, tražite istinu i On će vam dati. Moja želja da nas Bog blagoslovi i da ove Isusovu poziv
o njemu razmišljamo dan i noć i da probamo da naše živote u kojoj meri je potrebno dovedemo u takvu situaciju da budemo zaista oni koje će, kada Bog bude došao, stati i reći: slugo moj, dobrim verni, uđi u radost gospodara svojega.